Nemoj. A što si selja? Pa neće, već, ustaj, nemoj. Koji ti seljak, majko, buva. Nemoj, pa nemoj. Jer to je to lepa radi. Za deseta da... Jebat ću vam mamu. Jebat ću vam mamu. Jebat ću vam tijelo. Šišanje. Jebat ću ti mamu, bude se. Glaku jednu osi sad odaću. Koljem te majke. Koljem te majke. Koljem te majke. Koljem te životu. Melita? Kako ćeš umom na troško? Znači jedno tako. Kako ćeš Jebat ću ti mamu jedno tako. Jebo sam te usta. Kako ćeš umom da bude? Cijelo život ću te jebat. Jebat ću te usta, nemoj slučajno naći još išao jednu maku. Aj se dovodimo. Nemoj bre! Kako ćeš umom da bude? Pa niste svjesni kako će vas jebe muškoli za ovo. Joj, Kako vas cijelo život. Ali kako ćeš umom u mačku? Ja veresiju, jebo sam. Nemoj više izdrži, nemoj. Ma dobro, ne mora više ni izdržavati. Dosta čisto. Smeta ga, ali sad ne se traži koga jebo. Igrao fiziču. Koji to, idiot, koji to, Gledaj, ulože rupa. koji koji idiot, treba bude ovo urani, majke. Gledaj, rupa, ovdje. Ne može bez svoje. Jedi govo naslije. Sad će ovdje, kaj ti ruku? To volim nekuda, tako, jedi govo. Gledaj mi ruku. Ne znam, neće propale budale. Ima na ti Ima ti otkire mumno. Nemoj te! Joj, navike. Me navike,